U našoj zemlji nacionalna nedelja dojenja obeležava se u 40. nedelji u godini, koja simbolično predstavlja trajanje trudnoće. Ove godine od 2. do 9. oktobra pod sloganom Podržimo dojenje, nadležne institucije će različitim aktivnostima informisati javnost o značaju, promociji i podršci dojenja. U Šapcu preškolska ustanova Naše dete i Zavod za javno zdravlje nacionalnu nedelju dojenja obeležili su u zajedničkoj akciji sa mališanima vrtića Suncokreti u Majuru. Iako su još davno prestali da sisaju, sada su već dovoljno odrasli da znaju koliko je majčino mleko važno za zdravlje svakog deteta. Moja tetka kod kuće doji moga brata i kad ja dođem iz vrtića i malo še i mi igramo, ja mu dajem moje igračke i dajem mu sve, a samo mu ne dam čokoladu da se puno umaže i tako. Zašto je važno da bebe jedu mleko, da sisaju mleko? Da porastu veliki. Moja mama doji bebu kod kuće i ja ga uspavljujem. I zašto je važno da bebe sisaju mleko? Da porastu i da budu zdravi. Direktorka Zavoda za javno zdravlje u Šapcu, primarius dr. Milijana Popović, istakla je da je dojenje vitalni deo održivog razvoja i značajna komponenta globalne akcije okončanja pothranjenosti, kao i da veća zastupljenost dojenja u praksi može biti postignuta samo saradnjom u svim sektorima i kroz sve generacije. Čitava zajednica prepoznaje značaj ove teme. Danas će ova deca, ovi mališani, ovom priredbom dati podršku, verovatno prenoseći svoje impresije svojim tetkama, svojim majkama. Verujem da će doprineti podršci dojenju i da će ova nedelja ostaviti traga u oblasti o kojoj danas pričam. U okviru Dečje nedelje preškolska ustanova Naše dete posebnu pažnju usmerava i na nacionalnu nedelju dojenja, jer je opšte poznato da majčino mleko obezbeđuje pravilan rast i razvoj deteta. Sva deca iz naših vrtića radili likovne radove na tu temu i evo upravo danas ovde u vrtiću Suncokret u Majuru priredili smo izložbu tih radova gde su nam i gosti iz Zavoda za javno zdravlje sa kojima smo zajedno realizovali ovu aktivnost. Mališani su dali svoj doprinos obeležavanju ovog značajnog datuma u kalendaru zdravlja, pa su u prostorijama vrtića izložili svoje radove, a najuspešnije Šabački zavod za javno zdravlje nagradio je zahvalnicama. Ja naprezimam sastojić. Dobro, i koliko imaš godina? 6 godina. Šta si ti nacrtala? Pa, Elzu sam nacrtala za mamu. A šta? Šta ima na crtežu? Elza i plavo da se vidi. Mana, prezivam sa Ćimović, danas punim 6 godina. Danas? Pa srećan ti rođendan. I reci mi, šta si ti nacrtala? Temperama smo crtali kišu. Zovem se Iva, prezivam se Protić, imam 6 godina. I šta si ti nacrtala? Nacrtala sam mamu kako doji bebu. Dojenje pomaže preživljavanju odojčadi i njihovom napredovanju, ima dugoročne zdravstvene koristi za žene. To je najjednostavniji, najzdraviji i najekonomičniji način da se obezbedi zadovoljenje potreba novorođenčeta za pravilnom ishranom.